Učeći o ekologiji i zaštiti životne sredine, mališani još od najranijih dana stiču navike koje će primenjivati i do kraja života. Ako decu od malih nogu učimo da poštuju svet u kojem živimo i da o njemu brinu, možemo biti sigurni da će oni onda doprineti da se taj svet sačuva i za buduće generacije. Ekologija nas uči da volimo druga i drugaricu, uči nas da volimo biljke i životinje, odnosno prirodu oko nas. Kolika je važnost ranog upoznavanja sa ekologijom, vrlo dobro znaju vaspitači u predškolskoj ustanovi Pavo Sudarski u Novom Bečiju. U vrtiću Leptirić tradicija učenja o ekologiji traje još od 1994. godine, a svakog petka u ovom vrtiću ima i takozvani zeleni petak kada se priča upravo o ekologiji. Unazad 15 godina smo učestvovali na potiskim prolećima gde smo pravili našu takozvanu biobaštu u prozoru za decu. Eto, kao što ste i sami vidjeli, a kao što će vidjeti naši gledalci, deca su sama sela, svi sami zalivamo, a postoji i naša ekopatrola koja se o tome bavi baš onako svakog petka. Koliko je bitno da oni od najranijih dana znaju ekologiju i da čuvaju prirodu? Jako je bitno. Time što mi malo edukujemo i same roditelje i bake i deke, podstaknemo i na nešto. Pa kao i sad što je povezano sa ekologijom, ovo čepom do osmeha, gde se ja zahvaljujem svima koji su učestvovali i koji će i dalje učestvovati, jer smo sakupili 63 kg za veoma kratko vreme. A što se tiče ekologije, tu smo... Pa mislim da smo onako u vrhu toga da deca znaju šta je ekologija, da znaju šta su te neke ekološke vrednosti i da znaju put ekologije od samog početka pa i dalje da ga prate. Jedino što mi je onako malo žao, ne samo meni nego svima, da ovaj početak se i nastavi dalje. Međutim, toga malo ima, malo ima. A put, kao što kaže jedna kineska poslovica, put od 1000 km počinje prvim korakom. Pa mi smo ga počeli, nastavite zajedno sa nama. Bitan činilac u usvajanju znanja iz vrtića jesu i roditelji mališana koji bi trebalo svojoj deci da pruže pravi primer. Pitali smo dve mame znaju li za zeleni petak i koliko im je važno da deca nauče što više o ekologiji i očuvanju prirode. Pa od prošle godine, od kad je moje dete krenulo u vrtić, znamo da je petak dan za ekologiju. Konkretno moje dete je presrećno i puno toga je naučilo o ekologiji. Dopada mi se to što vaspitačica radi sa njima. Roditelji, mi kao roditelji upućeni smo šta se radi svakog petka, donosili smo biljke koje deca gaje ili bar trebalo da gaje, vode računa o njima. Primetila sam, mogu da pričam ime svog deteta, da puno toga je naučila o sejanju, klijanju semena, o nezi biljaka, o tome koliko treba čuvati životnu okolinu, da ne treba bacati smeće i otpatke po ulici i mislim da je to vrlo pozitivno. Znam da puno vode računa o tome i da vaspitačica baš vode računa o tome da ih nauči šta je zeleni petak i ekologija i da vode računa o čistoći, higijeni i svemu ostalo. Mislim, baš su oni upućeni onako. Kako je bilo nekada, kako je sada, kada je u pitanju učenje o ekologiji u vrtiću, pitali smo bake čiji unuci i unuke danas učestvuju u Zelenom petku, ekopetroli i svemu onome što vaspitači u predškolskoj ustanovi Pava Sudarski osmišljavaju za ove mališane kako bi ih naučili pravim navikama. Pa čujem da dete kod kuće recituje pesme koje je naučilo u zabavištu ekologiji i baš mi se sviđaju. I sad, s obzirom da su vjerojatno i vaše deca išle u zabavište, kakva je razlika sada i onda? Pa onda se mnogo manje pričalo o toj temi, jel da? U zabavištima i u školama uopšte. Mi smo tako vaspitavali decu da treba da bacaju đubre na smeće i to tako, ali nije bilo nečeg organizovanog predavanja. Jako je bitno da se zna gde treba da se baca i đubre i smeće, a pogotovo ove najlon kese koje su razgradive posle 600 godina, a koje nam prave najviše problema i zadaju glavobolju. Ipak, na kraju, najvažnije je čuti od samih mališana šta su to sve naučili zahvaljujući Zelenom petku i redovnim pričama o ekologiji. Ima li boljeg načina od onog kada znanje recitujemo u stihovima? Priroda je kao bajka, priroda je naša majka, zašto li je neka ljuta, zašto li je zabrinuta, sve je više voli. Priroda me zove, ljubav da joj dam, sve je više voli, sve je više znam.
Košarkaški klub Jedinstvo iz Novog Bečeja odigrao je u subotu pred domaćom publikom utakmicu 19. kola prve muške regionalne lige Grupe Sever protiv košarkaškog kluba Nova Pazova iz Nove Pazove. Utakmica je završena pobedom domaćina rezultatom 80:56. Iako je novobečanski klub još od prve četvrtine držao prednost, prema rečima direktora košarkaškog kluba Jedinstvo Srđana Vokića, utakmica je bila teška, a pobeda preko potrebna. Izuzetno teška utakmica, kao što ste videli, odlična ekipa iz Nove Pazove, je vrlo nezgodna, svi trče, spremni su, dobro šutiraju s polja, naučili su nas onako baš dobro. Za nas je jako bitna utakmica, kao što smo najavili u najavi utakmice, šest utakmica koje moramo stisnemo zube i pobedimo i da ostvarimo opstanak u ligi. Jedinstvo se na tabeli prve muške regionalne lige Grupe Sever trenutno nalazi na 12. mestu sa 24 boda, a utakmicu narednog kola odigraće u gostima protiv Crvenke. Na domaćem terenu novobečanski košarkaši odigraće utakmicu 21. kola protiv Radničkog iz Kovina u subotu 18. marta. U susret 8. martu Dom kulture opštine Novi Bečej organizuje koncert Lorana Prokapića Veče šansone, koji je na programu 7. marta sa početkom u 19:30. Detaljnije o programu rekao nam je Borislav Santrač, zamenik direktora Doma kulture opštine Novi Bečej. I najavljujemo Veče šansone. To je po prvi put zadnjih nekoliko godina, koliko ja pamtim ovde, da originalna šansona će doći u Novi Bečej. Imamo jedan orkestar, bend iz Novog Sada koji vodi Loran Prokopić, rođen u Francuskoj, peva šansone u originalu. Znači imat ćemo od Dragana Stojnica, domaćeg šansonjera, do velikana kao što je Jacques Brel, Georges Brassens, Edith Piaf, Gilbert Bécaud, Georges Moustaki, Yves Montand, dakle vrh prave šansone. Pozivam novobečajkinje, prvoshodno i novobečajce da dođu na koncert, ulaze besplatan, uživat će u pravoj šansoni. Ako se ne varam, ovo je bila vaša ideja? Pa, nisam siguran da je moja. Da je moja, to bi bilo odavno. Direktor mi je čak, moram priznati, dao ideju. Ja sam u ručke prihvatio i malo tehnički odradio komunikaciju. Ostalo, ali bila njegova ideja. Mada sam ja inače veliki ljubitelj šansone. I bio sam na mnogo koncerata originalnih. Znači, 7. mart, početkom u... 7. mart u 19:30, ulaz besplatan u galeriji. Dođite i uživat ćete sigurno.